Ćao svima. Danas hoću da pričam o sumnji u sebe, to je sumnji u svoj izgled prvenstveno. Jer u poslednje vreme toliko imam, znači nema nekog s kim sam pričala, a da se nije pokazala, izrazila ta sumnja u sebe. Nešto kao period da se ljudi zaljubljuju, pa onda to kreće. Znači, neverovatno, ali istinito. Ne postoji osoba na ovoj planeti koja ne sumnja u svoj izgled. Znači, nije bitno da li je lepa, da li je ružna, da li je talentovana, kreativna. Znači, svi samo o svom spoljnom izgledu u umu nešto malo, ali to je i normalno, zato što, mislim, svi mi na prvi pogled nam se neko svidi zato što nas privuče fizički, to jest izgledom. Mada ja više verujem da nas privuče energetski, ali ajde da kažemo, svi mislimo da nas privlači izgled. I što je zanimljivo, to se najviše dešava osobama koje prilično dobro izgledaju. Znači, ne osobama koje sad, ne znam, ono, stvarno imaju neke deformitete, nešto, nego ljudima koji su onako prilično, prilično lepog izgleda i drže do sebe i tako dalje. I to se, ta sumnja se najviše dešava, kao što rekoh, kad nam se svidi neka osoba. I naravno, nam se neka osoba svidi, mi volimo i njoj da se svidimo. I onda počne onaj unutrašnji dijalog. Počnemo da razmišljamo, to jest počnemo da pravimo pretpostavke. Na primer, da li dovoljno dobro izgledam, da li ćemo se svideti ili ne, da li mu se sviđamo izgled ili ne. Ma ne, imam krive noge, to ne voli, ili ma ko će mene da voli ovako, s ovoliko bora, ili ko zna kakve devojke imao, zgodne i lepe, pa me one neće ni primetiti. Ali vidi na šta mi liči kosa. Ili ne znam. Moram da počnem da radim te brušnjake, ovaj stomak mi je očajan. Predebela sam, premršava sam. Grudi su mi prevelike. Grudi su mi premale. Puna sam celulita. I da mu se svidim u garderobi, ne mu se svidjela onako bez garderobe. On voli inteligentne, načitane, uspešne žene, a čime imam ja da se pohvalim. I da mi priđe, možda se razočara. Malo me neće ni primetiti, nije me ni primetio. Znači, ajde, celovao sam se u ženskom rodu, ali vrlo je slično, mislim, sličan način razmišljanja imaju i muškarci. S tim što oni, ajde, ne pričam sad. Slično razmišljaju, znači nema to neke velike razlike. Znači, istog sekunda kad nam se neko svidi, počnu sumnje da nas opsedaju i većina unapred odustaje od moguće veze. I samim tim, što počnemo da sumnjamo u sebe, mi sebe izračimo, kako da kažem, ne može niko da nas ni primeti kad mi sebe zračimo te neke otpore. I naravno, to nas navodi da se ponovo vratimo na učenje da zavolimo sebe ovakve kakvi smo. I na učenje da sebi dozvolimo da imamo ono što želimo. To je da smo mi vredni i da zaslužujemo ono što želimo. Svaka sumnja u našim životima, ma o čemu se radilo, pojavljuje se zato što je potrebno da dodatno poradimo upravo na ovoj temi, na ovom verovanju da mi nismo dovoljno dobri. Znači, treba da poradimo na tome da zavolimo sebe više. Znači, možemo da radimo sve moguće tehnike za privlačenje ovoga ili onoga u naš život, ali ako ova osnova... Ako nismo odradili ovu osnovu, voljenje sebe, ako imamo bilo kakve sumnje u sebe, nema ništa od manifestovanja onoga što želimo.
Dok ne odradimo ljubav i odobravanje samih sebe, poštovanje i cijenjenje sebe, nema napred. Znači, nema nikakvog ono, nekog, možete da vizualizujete koliko god hoćete, mislim, možete vi kroz tehnike, ide to onako, ali to ide presporo. Ja volim da kažem da šta god da radimo, na čemu god da radimo u našem životu što želimo da promenimo, na kraju se sve svodi na one osnovne afirmacije. Ja volim i odobravam sebe, ja cenim i poštujem sebe, ja sam vredna, ja zaslužujem sve najbolje što postoji u ovom univerzumu. Znači, odakle god da krenete, mislim, ako radite nešto vezano za posao, ako ne znam, želite da oslobodite neko verovanje koje vaš život priloči neke negativne ljude ili tako dalje, sve se na kraju svodi da vi negde na nekom nivou sebe ne volite. Međutim, između sumnje i rada na ovim informacijama, to jest na bilo kojim tehnikama, to jest na ovim afirmacijama direktno, postoji proces koji mora da se odradi. Moramo malo da se zamislimo i da pronađemo razlog svojih sumnji. Moramo da pronađemo odakle nam i koje je to negativno verovanje koje za rezultat ima ovu sumnju u sebe. U današnje vreme mnogi autori tvrde da taj proces nije potreban, to nalaženje uzroka negativnog verovanja kojim u stvari privlačimo u svoj život određene situacije i doživlje koji nam se ne sviđaju. Kažu da je dovoljno da se pozitivno razmišlja, da se rade tehnike za privlačenje onoga što želimo i da se bude dobro raspoložen i tako dalje. To uglavnom autori pričaju uvezano za ovaj zakon privlačnosti kad se o tome radi. I to jeste super, to je odlično. Međutim, dogod ne otklonimo uzrok odakle nam uopšte tako neko verovanje, negativno verovanje o sebi, on će se ponavljati. A vi ne želite da idete iz jedne u drugu situaciju i da vam se iste stvari ponavljaju. Mislim, stvari će se ponavljati dok god ne očistite skroz o sebe što se tiče tih nekih, tog nekog verovanja, jer mi nismo... Ajde, o tome ću posle, čekajte. Ne vasim. Znači, ja nisam jedan od autora koji preporučuje ono kao budi uvek hip i samo to pomaže. Ja jesam za to da mi treba da budemo uvek raspoloženi jer smatram da je naše raspoloženje, naša lična odluka, da postoji prekidač u našoj glavi koji možemo da pritisnemo i da kažemo sebi od sad sam raspoložena. Šta god se dešavalo, kako god se dešavalo, ja stvarno verujem u to i to i sama radim i svima preporučujem. Međutim, kad nas nešto zaboli, baš zaboli, ono kao kad nešto baš smeta, ipak treba malo ići dublje. Moj lični rad na sebi pokazao mi je da kada se radi o otklanjanju sumnje u sebe i to šta je moguće postići u našim životima, mora da se odradi proces, kako da kažem, proces, jesno, koji se sastoji iz 4 koraka. Prvo je to da mi u nekoj situaciji, kao što je u ovom slučaju zaljubljivanje, da nam se neko svidi, prvo opazimo da postoji sumnja. I ta sumnja je bolna, naravno, nije nam sve jedno. Drugi korak je rad na osvešćivanju tog negativnog verovanja koje je stvorilo sumnju. Znači, rad na tome da pronađemo šta je to, gde smo od koga, kako naučili to neko verovanje, negativno verovanje o sebi. Treći korak je opraštanje. Opraštanje onome ili onima ili samoj situaciji iz koje ste naučili te negativno verovanje o sebi. I četvrti korak je ovo krajnje, a to je rad na učenju da volite sebe, čime u stvari menjamo svoje negativne verovanje u pozitivna,
koje god tehnike koristili. To jest rad na tome da promenimo naš mentalni sklop, naše šablone verovanja iz negativnih u pozitivne. Sad, što se tiče ove procedure ili ti procesa i koraka i onoga što drugi autori, neki autori pričaju, jedino postoji razlika u tome na koji način se taj proces uradi. Verujte mi, svako odradi ovaj proces. Koju god tehniku da upotrebljavate, vi odradite ovaj proces. I zbog toga i autori govore da je dovoljno raditi samo ovaj prvi i četvrti korak. Oni ne greše, ali ne objašnjavaju šta se dešava tokom rada na ovom četvrtom delu. Evo ako drugim rečima, ako izostavite drugi i treći korak. Krenemo u rad na nekoj temi, želimo da promenimo, krenemo da radimo afirmacije, vizualizacije i slično. To nije pogrešno, jer tokom tog rada pojavljuje nam se osjećaj koje ne želimo, koje ne volimo, koji su prouzrokovali u našem životu, da u naš život privučemo te negativne stvari koje želimo da promenimo. Pojavljivaće nam se slike osoba ili situacija na osnovu kojih smo mi usvojili ta negativna verovanja, koje su prouzrokovale da mi donesemo neki negativan zaključak o sebi, o životu, o drugima, o poslu itd. I bit će nam bolno to prisećanje ili ćemo osetiti razočaranost, ogorčenost, tugu, bes, šta god da osetite. Znači, u svakom slučaju ćemo osvijestiti odakle potiču naše negativno verovanje, znači onaj drugi deo, drugi korak. Međutim, dalji rad sa bilo kojom tehnikom da zavolimo sebe, to jest na promeni tog negativnog verovanja, neće stvoriti dovoljno efikasnu i brzu promenu koju želimo ukoliko ne odradimo ovaj treći deo praštanja drugima i sebi. Situacija će se ponavljati i ponavljati jer na taj način ponavljanjem situacije mi malo po malo opraštamo drugima, tim nekim osobama od kojih smo naučili da to što smo naučili, ta negativna verovanja o sebi i o životu. I moram da naglasim, situacija će se u svakom slučaju ponavljati u nekom obliku, malo drugačijem, ali će se ponavljati jer mi smo, bez obzira koje tehnike radite, jer smo mi multidimenzionalna bića i imamo mnogo nivoa na kojima treba da raščistimo, da oslobodimo, da otklonimo to verovanje. Ja samo govorim o tome da je lakše i jednostavnije i bezbolnije, a i brže, ako se radi kompletan proces. Ako dozvolimo sebi da svesno radimo na tome, da osetimo taj... Da osetimo šta nas je zabolelo, razočaralo, uplašilo. Kada svesno rešimo da se sa nečim suočimo, mnogo je manje bolno. Verujte mi, ništa što osvestujemo nije bezbolno. Sve boli. Da jeste, ne bi bilo nesvesno. To jest, ne bi bilo potisnuto u našu podsvest. Za nas je svaki negativan zaključak koji smo izveli iz neke situacije, doživljali iz nekog ponašanja neke osobe, vrlo bolan, jer ga smatramo direktnim napadom na naše biće, na nas same. I kako kaže primalni krik, naša fizička tela nisu toliko jaka da mogu da podnesu taj iskonski bol. I zbog toga mi moramo nesvesno, i zato što je to dobro po nas, da taj bol potisnemo u podsvest. Ono što se zatim dešava je da tokom našeg života taj bol malo po malo izlazi na površinu, da ga postanemo svesni i da otklonimo uzrok. I to u onoj meri u kojoj mi kao fizički krhka bića možemo to da podnesemo. Kažu da se naše telo u trenutku, da bi se naše telo u trenutku raspala ako ne bi imali mogućnost da potisnemo boli, da potisnemo neki negativan osjećaj, bilo koje vrste, razočaranost, ogorčenost, strah, tugu. Eto, preveliki bol za naše fizička tela.
Ako obratite pažnju na to kako bolest funkcioniše, vidjet ćete da prvo počinje sa nečim navodno sitnim, gotovo zanemarljivim sa naše materijalne tačke gledišta. Naprimjer, boli me želodac, ma kao to nije ništa. Imam povećanu želodačnu kiselinu, kao ništa strašno. Ili boli me koleno, ma ništa strašno, pala sam, proći će. E pa neće da prođe ako ga zanemarite. Ako ne shvatimo da nam naše telo na taj način ukazuje srećom na malim stvarima, da imamo neko verovanje duboko unutar nas koje pokušava da izađe na površinu kako bi ga mi oslobodili, a time i zaustavili proces razvijanja neke teže bolesti, nema ništa toga. Zbog toga što mnogi ne znaju ovaj proces funkcionisanja naših nesvesnih verovanja, bolest se uglavnom razvije i natera nas da tek onda počnemo da se suočavamo sa negativnim verovanjima. A tada je to mnogo teže, verujte mi, jer onda morate da radite i na bolovima, i na verovanju, i na pronalaženju leka, i na doktorima, i na operacijama, i na svašta nešto. U okviru ove teme sumnje u sebe, što se tiče našeg izgleda, taj bol, to jest bolest, je u stvari baš ta naša sumnja. Sretnemo nekog ko nas se svidi i pojavlja se sumnja u manjem obliku. Naprimer, sumnja da mu se nećete svidjeti vaše noge ili lice. A onda ide dalje i dublje. Bol da nas neće prihvatiti onakve kakvi smo. Pa onda, bol da nas neće moći zavoleti ovakve kakvi smo. Po meni, to je najveći bol koji osoba može da osjeti. Bol da nas neko ne voli ovakve kakvi smo. Bol da nas ne voli onaj za koga želimo da nas voli upravo ovakve kakvi smo. I onda kažemo sebi da bi umanjili taj bol. Ma nebitan, nebitan, baš me briga za njega, za nju. Ali bol ostaje potisnut u podsvesti. Prema učenjima ezoterije i metafizike, ona ili on su bitni. I treba da nas bude briga za njih. A bitni su zato što nam ukazuju na te naše sumnje koje imamo o sebi i u sebe. I u krajnjem slučaju, zašto da sebi ne dozvolimo da baš ta, da nas baš ta osoba voli? Kada kažem ta, mislim figurativno, jer mi nikada ne znamo da li je baš ta osoba ona koja je najbolja za nas kao partner. Međutim, radom na tome da uvidimo, osvestimo šta je to zbog čega sumnjamo, to jest mislimo da nas ta osoba neće i ne može zavoleti, mi ćemo u svoj život privući osobu koja je za nas najbolja kao životni partner, a nije isključeno da bude i baš ta osoba. To o tom potom vidjet ćete da li je i ta osoba u pitanju ili ne. Znači, ne govorimo o tome da se treba koncentrisati na tu osobu u smislu osvajanja njene ljubavi i da vam to bude životni cilj, već da je ta osoba u našem životu upravo zato što kroz odnos sa njom ili sa njim treba da naučimo nešto o sebi, da uočimo svoje sumnje i oslobodimo ih učenjem da volimo sebe baš takve kakvi smo. Znači, ono što želimo da postignemo, želimo da nas osoba koja se nama sviđa voli onakve kakvi smo, da bi to postigli, moramo da naučimo da volimo sebe onakve kakvi smo. Znači, možda mi volimo sebe takve kakvi smo do određenog nivoa, ali očigledno da treba da krenemo dublje, neki dublji nivo te ljubavi. Znači, nemojte da koristite te osobe koja vam se svidi, da nalazite sebi mane i da sumnjate o sebe. Već budite sretni što je taj neko obratio pažnju na vas uprkom s vašim manama. I da ono što smatrate svojim manama prihvatite kod sebe i zavolite i onda promenite u ono što biste želeli i kakvi biste želeli da budete, nešto pozitivno.
bilo da je to ljubav i nega svojih nogu i lica, i bilo da je to da je u pitanju to da postanete bolja osoba, nežnija, osjećajnija, pažljivija. Svi mi uvek imamo mesta za poboljšanje sebe. Znači, niko od nas nije savršen, smo savršeni, bi bili na ovoj planeti. I moram da vam naglasim još nešto. Nemojte da odustajete. Jer učenje, ljudi imaju tendenciju da odustaju, tipa ja već volim sebe, meni to više ne treba, nema toga. Učenje da volite sebe životni proces, a ne nešto što postižete magičnim štepićem jednom za svakda. Ne zato što smo mi nesposobni da zavolimo sebe u potpunosti, već zato što se stalno razvijamo i naše želje se menjaju upravo učenjem da volimo sebe, naši vidici se šire i ništa u ovom životu nije statično, pogotovo ne mi, ljudska bića. Mi smo ti koji imaju najveću dinamiku razvoja na ovoj planeti. Nemojte da odustavite, već zavolite sebe i to što se i u tom smislu što se stalno pojavljuje nešto, neka nova oblast, neki kontrast, što bi rekao Abraham, neka situacija, neka osoba koja vam ukazuje na to šta je to još kod vas ili u vašem životu što treba da kod sebe promenite, da zavolite kod sebe. To je ono što to je ono kroz šta se razvijete u osobu kako stvarno želite da budete, bili to sve, toga svesni ili ne. Znači, ja sam voljna da oslobodim i sebe sve negativne mentalne šablone koji su stvorili potrebu da sumnjam u svoj izgled, da sumnjam da ne izgledam dovoljno dobro. Ta rečenica je početak rada na sebi. Znači, čime god, na čemu god radite, u ovom slučaju pričamo o sumnji u svoj izgled, ali šta god radite, ova rečenica ili početak, ja sam voljna da oslobodim i sebe sve negativne mentalne šablone koji su stvorili potrebu za pa tri tačke, šta god, na čemu god da radite. Verujte u sebe da vi to možete i vi to možete. Ok? Čujemo se opet. Ćao!